najgore vrste. I nije prošlo dva sata od mog izlaska kroz vrata tužilaštva. Tabloidi su objavili da sam bio, šta sam navodno pričao i kako radio. Danas su, kao što znate, i jutro su objavili da se hapse neki Srbi, zato što to albanske vlasti i ja radim. Vi ste predstavnici, ili treba da budete, a verujem da jeste predstavnici zakona, ali znate šta znači kada se istrage na takav način ruše. Znate šta znači da kada oni koji hoće da kažu svoje saznanje o nekim stvarima, kada se pojave u medijima, kada se pokažu kao što sam ja danas prikazan. Od tog posla nema ništa, od takve Srbije nema ništa, od Srbije koja krije kriminalce, od vlasti koja strahuje od istine. Od takve budućnosti naše nema ništa. Vi ne treba da se bavite politikom, vi treba da štitite zakon, ali naš posao, i mi to obećavamo napred, je da ako budemo imali priliku da u Srbiji odlučujemo o nečemu, da ćete prvog mene i svakog od ovih ljudi hapsiti ako prekršimo zakon. Ali da ćete one koji žele da čuvaju zakon, koji žele da vrate Srbiju u porodicu normalnih, evropskih, razvijenih, prosperitetnih, sretnih država, da ćete čuvati. Vaš posao je da čuvate ljude koji poštuju zakon, a da ganjate kriminalce. Danas u Srbiji kriminalci vladaju, danas u Srbiji kriminalci imaju glavnu reč, danas u Srbiji kriminalci uređuju sednice vlade, šta će se pričati, kako će se pričati, danas u Srbiji kriminalci uređuju medije, danas u Srbiji kriminalci određuju ko će s kim sklopiti koji posao, danas u Srbiji kriminalci odlučuju ko će vam biti šef. Zapamtite ove reči. Ako budemo u prilici, prvo ćete nas hapsiti ako to budemo radili. Prvo nas. A sad razmislite o tome u kakvom društvu želite da vaša deca žive. Da li želite društvo u kome se sklanjaju od kriminalaca, u kome su kriminalci uzor, u kome su ratni zločinci uzor? Da li želite da ponovo idete u besmislene ratove? Ili želimo normalnu zemlju koja je ponosna na sebe, koja je ponosna na svoje ljude i koja čuva svoje ljude? Razmislimo svi o tome. Hvala vam.